Fudbaleri Radničkog ponovo treniraju na terenu kod Vašarišta. U klubu se nadaju da će rekonstrukcija pomoćnog terena sa veštačkom travom biti završena početkom avgusta. Do tada pripreme teku neometano. Tu smo na pragu da taj zaista u ovom trenutku bez lažne skromnosti herojski podvig i odradimo. U toku ove nedelje planiramo da završimo radove na veštačkom terenu, da ga prečistimo, da dođe ekipa ljudi koja je radila na njemu, da pošto je podloga sanirana i nakon toga da granule koje smo naručili u količini od 10 tona ponovo u njega vratimo i mislim da ćemo do kraja nedelje, eventualno tamo do početka sledeće, uspeti da saniramo teren. Započeto i postavljanje ograde oko terena u dužini od 100 metara. Nadam se da, s obzirom da jedna ekipa završava recimo krajem ove nedelje, sledeća ekipa preuzima sa zatezanjem žice od kraja nedelje, da bi se otprilike i početkom sledeće nedelje osposobilo. To su nam dve vitalne stvari i najbitnije koje su u ovom trenutku potrebne, s obzirom da smo stanje u zgradi donekle sanirali. Svlačionice su inače postavljene na keramičke pločice, pa tako je bilo mnogo lakše da se to reši. Osposobili smo znači tri svlačionice, bojler koji nam je takođe bio veoma bitna stvar. Bojler, imamo toplu vodu, gore ćemo osposobiti na spratu jednu kancelariju za protokol i mi smo spremni. Kako navode u klubu, pripreme su počele na vreme, pre svega zahvaljujući entuzijazmu igrača. Moram javno da uputim jednu zahvalnost svim našim igračima i iz svih pogona, znači pogotovo seniorima i omladincima koji su zaista u ovom najtežem trenutku po fudbalski klub Radnički, iako su vrlo mladi, pokazali jednu veliku dozu rodoljublja i svesnosti situaciji u kojoj se nalazimo. Sama činjenica da je nama u ovom prelaznom roku, posle svih ovih nedaća koje su nas zadesile i nemaštine i svega ostalog, samo tri igrača otišli, to u dogovoru sa nama, mi bi i ovako da je normalna situacija verovatno pričali o njihovim odlascima, pošto su bili stariji i već na neki način prevazišli sredinu. Svi ostali koji su nam u ovom trenutku preko potrebni su iskazali želju da ostanu ovde i u ovom najtežem trenutku. Na poziv i o trošku fudbalskih prijatelja, završni deo priprema fudbaleri Radničkog će obaviti u Igalu. Nadam se da će deca tamo malo da se opuste, da malo odigramo, dogovorili smo i neke utakmice prijateljske da odigramo i jednostavno da malo na neki način zaborave sve ovo i da ćemo koliko toliko spremni ući u ovo takmičenje koje nama u ovom trenutku zaista nije prioritet. Nadamo se da imamo dovoljan kvalitet da ne strepimo za neke eventualne probleme u takmičenju, ali da se deca malo i opusti na neki način i odmore i spreme za napore koji čeka u ovoj polusezoni. Za fudbalere Radničkog prvenstvo počinje 16. augusta.